Sad. Ovo je teško za tebe, tata. Ovo nije teško za mene. A za tebe nije teško. Jako dobro. Tako, super, dosta. Da ti ne bude pretanko. Sad možeš lijepo. Na rub. Ne na sredinu, na rub. Okej. Evo ga, super baš. Evo. Malo nam je glava. Malo nam je ranjeno ovaj. Okej. Ruba onda, da. Znaš što, mama? Što ovaj miši? Ja hoću misliš ovako. Tako da. Okej. Super. Pazi, nemoj ga, tako sad ga ovo izvana. Tako. Evo vidiš. Bravo, viš kak je uspio. Evo. Bravo, visi. Probaj ga negdje na rubu napraviti, što više bliže ruba, onda ti lakše možeš skidati, znaš, formicu. Super. Bok. Sad. Okej. Treba meni pomoć. Dobro, ja ću ti pomoći. Evo. Okej. Evo. Kaži da nisam Evo. Izvolite. Prije. Samo polako, ne smiješ lupiti. Polako, drži ga za dršku i polako ga diži. Tako. I sad ga gubi do kraja. Tako. Bravo. Sad ćemo staviti na 10 minuta. Bok. Da vidim. Da vidim. Da. Sad ima puno. Evo, izvoli sad ti radi. Okej. Samo nježno i ne moraš ovdje držati gore, samo tu dole drži. Tu pateć. 3. Tako, super. I ovome.